evo nastavljamo dalje. Pričamo o jednoj, možemo da kažemo, važnoj temi. Brojna deca širom Srbije u svojim porodicama ne dobijaju ljubav, pažnju, zanemarena su, odbačena. Majka i otac im ne pružaju srećan život ili nemaju roditelje. Iz tog razloga postoje humani ljudi koji žele da postanu hranitelji kako bi takvim mališanima obezbedili bolje detinjstvo. Hraniteljstvo u Srbiji ima zaista dugu tradiciju, gotovo 100 godina, i smatra se najhumanijim zanimanjem. Naša sagovornica ovoga jutra bavi se 8 godina hraniteljstvom i poziva sve humane ljude da podrže akciju uoči novogodišnjih praznika za sve mališane koji žive u hraniteljskim porodicama. O čemu je reč i kako je danas biti hranitelj? Pitamo Mariju Pavkovu, ona je volonter hranitelj. Marija, dobro jutro. Kako ste? Evo, dobro. E, dobro, pričat ćemo naravno i o vašoj ulozi hranitelja i kako je to sve krenulo i tako dalje, ali ono na čega bi možda stavili akcenat ovoga jutra jeste ta akcija koju ste pokrenuli. Kako i na koji način je došlo do ideje i evo, ovo je već druga godina. I koga sad pozivamo, koga treba da obradujemo? U pitanju su mališani, naravno, ali kako sad to sve funkcioniše da upoznamo i naše gledalce? Pa ovako, ovo je već druga godina gde Udruženje hranitelja i kompanija Vivify ispred ove akcije stoji. I ispred akcija gde tog tajnog deda mraza ili baka mrazice, jel da, u suštini. I oni žele da obraduju svu decu na hraniteljstvu. Zato što, mislim, sva deca koja su na hraniteljstvu samim tim dobijaju poklone od svojih hranitelja i šta je znam. Ali kada je u pitanju ta neka posebna briga o njima i posebna pažnja o njima, gde mi njima poručujemo da su oni bitni i da se oko njih još neko pita, a ne samo mi koji smo pored njih, to su prepoznali ova dva, što udruženja, što kompanije. I na osnovu njih mi pokrećemo tu akciju, ja kao volonter učestvujem u tome i svi se trudimo da to sve bude jako lepo i jako prijatno za tu decu. Pozivamo sve donatore, znači nije tu u pitanju samo neka kompanija ili preduzeće, mali privatnici, jeste pojedinac, bilo ko se prepozna da može da pomogne detetu, bilo kojem, znači u ovako situaciji u kojoj se oni nalaze, da na recimo Facebook stranici koja se nalazi, to je Facebook stranica NS Hranitelji, tamo imaju sve podatke gde su obeleženi, recimo, pošto javno ne smemo da stavljamo imena deca i deca su sama sebi stavila nadimak. Imaju određeni redni brojevi i pod određenim nadimkom ima pol deteta i godine deteta i njihova želja. I onaj ko želi da bude donator. Da bude tajni deda mraz. Jeste, on treba da ode na stranicu i tamo može da dobije sva pitanja. Znači, apsolutno sve što ga zanima, postoje organizatori toga koji će rado, naravno, izaći u susret za sve što ih interesuje. Kako, zašto, zbog čega, da li je to pravi poklon, da li sam pogodio, ne znam, ima raznih želja. Od autića na daljinski do, imamo sad i uzrasnu grupu stariju, znači, pošto je to od 0 do 18 godina. Svi znamo šta deca do nekih 5-6 godina žele. To su igračke, autići, lutke i takve stvari. A uključili smo i ove starije gde su, tinejdžeri su drugačiji. Znači oni ne žele. Oni imaju svoje posebne želje. Jeste, znači njima ne treba meda i to znači devojke koje imaju, ne znam, 16-17 godina, to je sad već nešto što je vezano za... Garderoba možda. Jeste, i garderoba i neki, ne znam, figaro, pa i tehnika, to su bluetooth slušalice i tako. Znači ništa nije preterano. Sve je vrlo skromno, tako da mogu da i donatori ne budu, ne treba nam neke velike firme ili nešto, stvarno su svi skromni pokloni, a njima će to puno značiti. Kakav je inače bio odziv prošle godine? Koliko donatora se javilo? Javilo se stvarno dosta i uspeli smo sve da uradimo, znači i sve da popunimo što se toga tiče. E sad, ove godine je drugačije, ove godine smo uključili što se tiče hraniteljskih porodica i decu koje su pod istim krovom sa decom na hraniteljstvu. Zašto? Da bi svi bili isti. Znači, mi kao hraniteljske porodice nismo uvek usamljeni u deci koje pružamo dom, nego imamo i našu decu, imamo i unučad. Ja, recimo, imam i svoju biološku decu i imam unučad.
i samim tim smo onda rešili da i tu decu obradujemo na takav način, da oni vide i deca na hraniteljstvu i ova deca da su oni ipak potpuno jednaki u našoj porodici. E da, to je u stvari na neki način jedna od tema o kojoj ćemo mi ovog jutra da pričamo, s obzirom da je mene vaša priča zainteresovala, mogu da kažem, s obzirom da vi imate svoje troje dece, evo sad ste rekli da imate i unučad, to nisam znala, da... Molim? Troje unučadi. Troje unučadi, dobro. To nisam znala. I imate, 3+3. Da, imate dete na hraniteljstvu. Jasne. E sad, kako i na koji način, 8 godina ste već hranitelj, kako i na koji način ste se odlučili na taj korak i kako su to vaša deca prihvatila? Rekli ste, mi u razgovoru kada smo se pripremali za ovu emisiju, rekli ste da su oni svi jednaki. Jasne. Da su prihvatili to dete, ajde, nećemo da kažem sad ni pol, možda ne bi trebalo, je li tako? Jedna mala slatkica. E, dobro, da, prihvatili su kao da je njihova sestra, u sve sam rekla pol, dobro. Da, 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 nema veze. I da je vi posmatrate kao svoje dete. Jeste, jeste. Kako ste se inače, kakve su reakcije bile vaših prijatelja, vašeg supruga, vaše dece, kada ste razmišljali da u stvari krenete sa hraniteljstvom? Da započne. Pa ovako, u principu naša kuća je uvek puna dece. I moj posao sa kojim se bavim je isto usko povezan sa decom i jednostavno to se tako desilo, čuli smo neku priču i onda smo rekli pa zašto i mi ne bi probali da jednom detetu pružimo jedan siguran, dobar dom gde ima puno ljubavi i pažnje, ono što njima nedostaje. I tako smo mi krenuli tu priču i meni je ovo dete sad na hraniteljstvu 4. dete i ona je kod nas već duži vremenski period, ali... Recimo kada su deca dolazila ta kod nas, ja sam mahom imala sva deca u koja su tek rođena. I svi moji ukućani, prijatelji, poznanici, roditelji su to doživljavali kao da ja ponovo rađam to dete. Oni su dolazili na babine svaki put. Tako da je to ono, šta stigla je beba? I ja svaki put kad sam dobijala poziv od određenih ustanova, ja sam se radovala, ja kad dobijem poziv, ja spustim slušalicu i skačem i vrištem po kući kao, to da, dobijamo bebu i svi se raduju, apsolutno. Imam dva starija sina i ćerku, mislim svi su stari, svi su punoletni, ali samim tim je prosto... Svi učestvuju. Znači, nebitno da li je to moj sin, dobro, jedan ima 29, jedan 25, ali kad treba negde da odemo, da se pričuva, da se odveze, da apsolutno se ne bira ko, nego samo ko je slobodan. Svi učestvuju, da. Jeste, jeste. E da, rekli ste da je ovo 4. dete, je li tako? Jeste. E sad, kakav je sad, s obzirom da vi kada živite sa detetom, nekako se srodite s njim, jednostavno teško vam pada rastanak. Kako su ti rastanci prolazili? Katastrofa. Jeste i dalje u kontaktu sa nekima koji su bili kod vas? Jesam, jesam. Sa dvoje dece jesam. Sa prvim i drugim detetom, sa trećim ne. Takva je situacija. Sa prvim detetom čak pratimo njegovo odrastanje. Jako smo dobre sa tom porodicom. Čak smo na jedan godišnji odmor otišli zajedno. I sasvim lepo imam saradnju i kad se vidimo. Mi se čak vidimo sa recimo drugim detetom i na rođendanima, proslavama. Bili su čak i na svadbi moga sina, tako da smo baš, ja mislim da smo mi uopšte takva porodica koja tako prihvati i decu i porodice gde ta deca kasnije i odlaze, nebitno koje su i to, tako da smo svi zajedno jedno happy family. E, divno, ali imate pored toga još dva psa, jel tako, i dve mačke, jel tako? Jeste, dobro. Da, i puna kuća dece. Jeste. Dobro, kako je danas biti hranitelj u Srbiji? Možete da kažete negde u jednoj rečenici otprilike? Pa, u principu dobro. Onaj ko voli to, da ja kažem voli, ume, zna i može, to je sasvim lepo. Ja kažem, meni je dovoljno da ja vidim osmeh na licu tog deteta kada ga ja uzimam iz određene ustanove i kada me zagrli ručicama ili ta beba koja ne plače više, koja je tu smeštena u toplo, udobno, ima da pojede i uopšte mi svi stvarno, to je apsolutno ono što kažem kao da sam rodila, tako da bih svako dete prihvatila, nebitno ni kojeg je pola, ni nacionalnosti, meni je totalno nebitno i verujem i svima
hranite, to kod nas nema, znači apsolutno da se to nešto gleda, tako da je meni lepo, humano, ja mislim da sam se ja podmladila, eto, svakim detetom. Da, sad kad ste rekli da imate unučić, ja sve ne mogu da verujem, ne delujete ni tako. U svakom slučaju, ja sam negdje na početku rekla da je ovo negdje najhumaniji posao i naravno nije za svakoga i negdje se ljudi ne pronalaze, znamo da, eto, mnogi komentarišu, ja jedva izađem na kraj sa svojom decom, kako ću sad i sa drugom decom, još tako dalje. Međutim, vi ste pronašli tu neki balans i šta je sad tu ključno? Evo, svi se tu negdje lepo slažete, vaša deca su prihvatila tu decu koja dolaze kod vas i dete koje je sad kod vas, vaš muž. Šta je tu u stvari ključno u svemu tome? Da li je to vaspitanje, da li je to... Ja mislim da da. Neću ulaziti u vaspitanje današnje omladine. Ja smatram da su moja deca jako vaspitana, plus što znaju one neke osnovne stvari, pa da ne kažem nadograđene, gde bi prema starijima, na ulici, bilo šta. E, tako i ovo, znači poštuju moj, ne mogu ja to reći, posao na neki način jeste, ali i da se mi svi razumemo, slažemo, da smo prijatelji, da jedno drugom iznosimo svoje probleme i da prvenstveno mi unutar porodice to rešavamo i samim tim i to dete vidi slaganje, jedan sklad, jedna mirna porodica, mislim mirna, mi pravimo proslave od 40 ljudi i šta ti ja znam, jako velik krug od društva imamo i prijatelja i porodice i apsolutno svi od komšinice iz treće ulice koja mi posle druge rekla i si opet rodila. Nije znala čime se bavim. E, ja dosta ljudi ne govorim. Znači, nekih 5% nekih ljudi poznaje moj rad, a ovi ostali ne, smatraju da je to moje dete. I mi ga tako i prihvatamo. Ona je sestra, ja sam njoj mama, i u vrtiću, u školi ili dalje nekom, to je to. Znači, i mislim da sam previše i prema njima zaštitnički nastrojena, čak poneki put više nego prema svoje deci. Dobro, eto, jednostavno je tako. Dobro, postoje mnogi procedure kako sad to dolazi od toga da postanete hranitelj, ili biste preporučili vi to drugim ljudima? Mislim, na neki način, eto, da podelili smo vaše iskustvo da možda ako se neko dvoumi, da stvarno ako ima uslova i mogućnosti i želje da pomogne drugoj deci. Naravno. Naravno da bih preporučila svakom ko se prepozna da bi mogao. Mnogi moji prijatelji kažu ja ne bih mogla. Upravo zbog tog odvajanja, rastajanja, to im je najbolnije. Eto, mislim da je to jedini minus koji bi neki čovek, žena, porodica ne bi prihvatili tako nešto zbog tog mogućeg rastajanja. Vi nikad ne znate kada će to dete da ode, da li će da ode ili to ne odlučujemo mi o tome. Da. Zanimljiva priča. U svakom slučaju, hvala vam puno što ste bili sa nama ovoga jutra. Evo, pozivamo još jednom sve ljude koji žele da pomognu. To je Facebook stranica Udruženje hranitelja Novog Sada i tamo će pronaći želje dece koje su hranitelj s tim porodicama. Svaki dan izlazi lista na kojoj su ostalo, znači u Južnobačkom okrugu je ostalo negde oko još 25 dece koje su ostale bez donacije, u Sremskom okrugu oko 90 i stvarno pozivamo sve da to bi trebalo da se reši sve do 10.12. Dobro, to nismo rekli. Jeste, i to se onda, znači sva uputstva faktički ima na stranicama i sve što je, opet kažem, ne budu znali ili nisu bili upućeni u nešto, na tamo stoji tačno koja je želja i kada se uđe, jednostavno se stavi pod rednim brojem 69, Mica želi lutku i samo se stavi da je rezervisano, dobije se odgovor od volontera koji to radi i to bi trebalo na adresu kod nas u Novom Sadu Vivify kompanije Laza Nančića 36 da se odnese ili ako nije mogućnosti da se pošalje. Bitno je vrlo da se napiše na paketu tačno koje je dete u pitanju. Za koji nadimak? Jeste, nadimak pod rednim brojem. Kojim? Jeste, jeste. I ako ima neke nedoumice, ja ne znam, trenerica, koje to proizvođaš, da li je nešto, isto, to sve može da se postavlja i tamo i odmah će dobiti kratak odgovor, tako da je to. Divno. Marija, hvala vam puno što ste bili sa nama ovog jutra. Želim vam puno sreće u daljem radu i hvala vam što ste tako humani. Evo, to mogu da kažem za kraj. Hvala i vama.